Pre nego što ova poruka danas bude kazana sa ovog mesta i došla do naših ušiju i našeg srca, ali i do ušiju mnogih koji će nas pratiti preko interneta, preko svoje elektronike, ja bih vas pozvao da se kratko pomolimo Bogu. Gospode, evo i još jednog mirnog, lepog i sunčanog subotnog dana. I evo nas još jednom tu ovde u crkvi Tvoje. I mi smo sada spremni i željni da čujemo Tvoju reč. I molimo Te, Gospode, pomozi nam Duhom Svetim da čujemo ono što Ti hoćeš da nam kažeš. I pomozi nam da prihvatimo ono što nam Ti budeš kazao, ne onako kako mi volimo, nego onako kako Ti želiš. Neka blagoslov Tvoj bude nad nama, nad našim umom i nad Tvojom svetom pisanom reči. Ovo Te molimo, Oče, u Isusovo ime. Amen. Kad ste poslednji put čitali knjigu o Jestiri? Juče? Da, a evo imamo jednog koji je toliko svež, koji je juče čitao knjigu o Jestiri, kao da je sestra znala da će danas biti propoved o Jestirinoj knjizi. Dobro, ako neki od vas niste skoro čitali, a voleli biste da čitate danas popodne ili sutra, nema puno stihova, neko izbrojao da ima 174 stiha u Jestirinoj knjizi. To bi moglo da se pročita, čak i ako se malo razmišlja, pola sata, 45 minuta, otprilike tako. Ali ja imam jedan specijalni zadatak za vas koji ćete odlučiti da čitate knjigu o Jestiri danas ili sutra. Dok je budete čitali, brojite koliko puta se u knjizi Jestiri spominje Božje ime, ime Bog. I ako dođete do neke brojke, znači da niste pažljivo čitali. Zato što u knjizi Jestiri se ni jednom ne spominje ime Bog. To je jedna od dve biblijske knjige u kojoj nema Božjeg imena. Znači ime Bog se u knjizi Jestiri ne spominje. Ima još jedna, to je Pesma nad pesmama. Za nju možda nije tako veliko iznenađenje, ali knjiga o Jestiri ne sadrži Božje ime. Ime Bog se ne nalazi u knjizi o Jestiri. Ima još jedna stvar, a to je da u čitavom Novom Zavetu ni na jednom mestu nećete naći spominjanje Jestire niti njene knjige o njoj. Dakle, evo, na prvi pogled bi bilo, kako je jedna takva knjiga bez Boga našla mesto u Bibliji? I kako da razumemo reči apostola Pavla koji u Rimljanima poslanici 15. poglavlju u 4. stihu kaže šta? Sad bi to trebalo otvoriti pa čitati. Kaže apostol Pavle, piše Rimljanima i kaže sve što se napisa. Šta kaže dalje? Za našu se nauku napisa. Znači, kakvu vrednost knjiga o Jestiri ima pisana u pet vekova pre Hrista, kakvu vrednost ima za onoga koji živi danas u 21. veku? I plus, Božjeg imena uopšte tamo nema. Da li je ta knjiga manje duhovna? Da li u njoj ipak može savremeni čitaoc da nađe Boga? Ja mislim da je veliki izazov za nas da u knjizi o Jestiri, gde se ime Božje ne spominje, da pronađemo Boga. Za to bi bilo potrebno da pažljivo čitamo i za to bi bilo potrebno da pažljivo razmišljamo o našem životu. Za Jevreje knjiga o Jestiri
ima vrlo veliku vrednost. I zauzela je i zauzima važno mesto u životu Jevreja kao naroda i u životu svakog pojedinca. Zanimljivo je da je Jestira sa još 4 biblijske knjige našla mesto u jednoj specijalnoj zbirki svetih spisa. I ta zbirka od ukupno 5 knjiga u kojoj je knjiga o Jestiri se zove Megilot, što znači 5 savijutka, 5 rolni svetih knjiga. Ovih 5 knjiga Jevreji su čitali i čitaju u toku godišnjih praznika u njihovom jevrejskom kalendaru. Znači, svaka od ovih knjiga za svaki praznik, jedna za Pashu, a knjiga o Jestiri se čita za jedan od velikih jevrejskih praznika, a to je Purim, u kojem se proslavlja Božje čudesno oslobođenje koje je zapisano u knjizi o Jestiri. Znači, svake godine Jevreji čitaju i slušaju knjigu o Jestiri negde pred kraj meseca februara ili na samom početku meseca marta, sve zavisi kalendarski kada to u kalendaru pada. Ko je napisao knjigu u kojoj nema uopšte Božjeg imena? Stručnjaci tvrde da to nije napisala Jestira, ali prvo mesto koje stavljaju kao pisca, to je Mardohej. Da je Mardohej, jedna od glavnih ličnosti knjige o Jestiri, napisao ovu knjigu. Ima oni koji kažu da je to napisao Jezdra, ima oni koji kažu to je napisao Nemija, ali u svakom slučaju, kogod da je pisao, je pisac koji u ovo istorijsko vreme živi i funkcioniše. Vreme koje je opisano u knjizi o Jestiri je između 483. i 473. pre Hrista. Znači, nekih 10 godina se razvija ono što u knjizi o Jestiri možemo da pronađemo. Evo, ja dajem samo neke istorijske podatke. Ovo je trenutak vrlo zanimljiv kad se gleda odlaženje Jevreja iz Vavilonskog ropstva. Znači, prvo odlaženje je bilo 538. pod Zorovaveljem i ono se već dogodilo kad imamo knjigu o Jestiri i događaju u knjizi Jestiri. To znači da ono što se događalo Jevrejima u knjizi o Jestiri, događalo se onim Jevrejima koji nisu još uvijek se podigli i vratili natrag u svoju zemlju. Još uvijek su u ropstvu. Još uvijek u ovom slučaju, u knjizi o Jestiri, ne u Vavilonskom ropstvu, nego u ropstvu sljedećeg svjetskog carstva, a to je Medopersijsko carstvo. Uslediće, znači, još 2 odlaženja, ali zanimljivo je da stručnjaci tvrde da se Mardohej vratio u trećem vraćanju pod Nemijom. Znači, Mardohej, koga ovdje imamo da je u Medopersiji, u jednom trenutku se spakovao, podigao i vratio natrag u Jerusalim ili u bilo koje mesto u nekadašnjoj obećanoj zemlji. Još jedan istorijski moment koji će vas pokrenuti da možda malo više budete zainteresovani za knjigu bez Božjeg imena. A to je izuzetna mržnja prema Jevrejima koja se pojavljuje u knjizi o Jestiri. Otkuda odjedanput tako velika mržnja i odluka koju je doneo jedan čovek na dvoru, a car Asvir to jednostavno potpisao. Neka bude. U jedan dan. Zanimljivo je da je to trebalo da bude dan pre nego što se Izraelci okupe da praznuju Pashu. Zamislite tu tragediju. Dan pre Pashe, genocid svih Jevreja koji su se našli na teritoriji Medopersijskog carstva. Izuzetno snažno, a mržnja nije započela na dvoru
što bi na prvi pogled moglo da se vidi, a to je car je Amana postavio na poziciju prvog ministra i na neki način mu predao odlučivanje. I Aman donosi odluku i dolazi pred cara, kasnije ćemo videti šta on caru kaže, ali u svakom slučaju Aman je u visokoj časti, to piše u knjizi o Estiri, i gde god se pojavio, gde god je stajao, šta su bili dužni da rade svi oni koji su ga videli, koji su prolazili pored njega ili pored kojih je on prolazio. Svako je trebao da padne, ne na kolena, nego da padne na lice svoje i da se pokloni Amanu. Jedan se nije poklonio. To je bio Mardohej. Aman prolazi, a Mardohej drži ruke u džepovima, onako savremeno rečeno. I to je bilo strašno. Aman je to video. I Aman je doneo odluku da se osveti Mardoheju. Na koji način? On je mogao da kaže, ja ću da likvidiram ovog Mardoheja. Ne, on je kazao, ja ću da likvidiram sve što je jevrejsko. On je tu odluku doneo. I odluka je od cara bila potpisana. Određen je bio dan kad je trebalo da svi Jevreji budu pogubljeni. Otkud ta mržnja sa strane jednoga i ta reakcija od strane drugoga? Te kad se ode u istoriju, onda to može da se shvati, da se razume. Šta je? Od kada potiče ta mržnja? Znate, zanimljivo je da Aman vodi svoje poreklo, znate od koga? Od Isava. Ovaj Aman ovde, koji je tako strašan, on vodi poreklo od Isava. On je Amaličanin. A od koga vodi poreklo Mardohej? Od Venijamina. Znači, od Jakova. Znači, oni su proizašli od dva brata, od Isava i od Jakova. Ali mržnja je bila kroz istoriju. Prvi koji su napali Izraeljce, kad su Izraeljci krenuli kroz pustinju, ko je bio? Amaličan. I nije slučajno da je Bog kazao da Amaličani treba da budu likvidirani. Bog je znao da Amaličanin može da bude veliki problem za put i za veliku božansku projekciju da Mesija jednoga dana se pojavi i da dođe. Onaj koji je propustio da posluša ono što je Bog kazao, znate ko je bio? Saul. On je sve sklonio i očistio, ali je cara Amaličanskog ostavio u životu. Ja vidim ovde jednu praktičnu poruku i pouku za mene. Ako se ne razračunamo sa neprijateljem danas, treba da ga očekujemo da će se sutra pojaviti. Jel me pratite? Ako se ne razračunamo sa neprijateljem danas, možemo da ga očekujemo da će se pojaviti sutra. I evo, u knjizi o Estiri, 500 godina nakon Saula, otprilike, imamo Amalika i imamo izraelski narod. Neprijatelj je bio iza ovog neprijateljstva, iza ovog plana. Znate zbog čega? Zato što je neprijatelj dobro znao Božje obećanje još u raju. O sukobu i konfliktu između neprijatelja i Božjeg deteta. Ono će ti na glavu stajati, a ti ćeš ga šta? U petu ujedati. Pakleni neprijateljski plan je bio da Jevreji budu uklonjeni sa pozornice. Vidite o čemu se u stvari ovde radilo. Ne samo o mržnji Amana i o potcenjivanju Mardoheja. Ovde je pozornica bitke, sudbonosne bitke. Da li će jevrejski narod zaista iznedriti i dati Mesiju
ili jevrijskog naroda više neće biti. Ovde je bilo pitanje Mesije. I zato je drama ovde vrlo izražena. Vraćam se na problem Božijeg imena. Car Asvir, koji se ovde spominje u knjizi o Estiri, na neki način je najčešće spomenuto ime u knjizi o Estiri. Neki kažu da je oko 190 puta spomenut Asvir ili Xerks u ovoj knjizi. Pa kad to dodamo, onda je knjiga stvarno kakva. Nema Boga, a ima cara. A kakav je taj car bio? Xerks je bio jedan od najlošijih careva u Medopersijskom carstvu. Nije imao karakter, koji je pokazao nekoliko puta, i istorija kaže da ga je jedan od njegovih vrhunskih generala i jedan evnuk sa dvora, da su ga likvidirali, i Xerks je završio na taj način što je nad njim izvršen atentat. On nije poginuo u boju. Izgubio je jednu od najvažnijih bitaka protiv Grčke. Koji je razlog, mi ne znamo, ali Asvir, koji zauzima tako važno mesto u ovoj knjizi, je u stvari vrlo loša ličnost, vrlo niske moralne vrednosti. Na kraju krajeva knjiga tako započinje, tako car je organizovao pir, gozbu, koja je trajala veoma dugo. Pripreme su bile 180 dana, 6 meseci, i na carevom dvoru je bilo organizovano 7 dana da se jede i da se pije bez limita. Kogod je hteo da pije i kogod je želeo da se vrati da pije, mogao je na Asvirovom dvoru da pije. 7 dana. I možemo da budemo sigurni da za tih 7 dana Pardija je bilo jako mnogo pijanog sveta. Tu, na licu mesta. I u jednom trenutku car odlučuje da pozove caricu Astinu da se ona pojavi pred gostima. Carica je znala da je tamo svako pijan, ili skoro svako pijan, uključujući i Asvira, ili i njega dobro poznavala. I kakvu odluku donosi carica Astina? On nije pozvao Astinu da dođe da malo pričaju tu, je li tako? Ne, on je nju pozvao da svi koji su tu, a tako su se napili, da vide njenu lepotu. Znate šta piše iza toga i šta znači? Šta je Astina morala da radi? Jedan od istoričara se usuđuje da tvrdi i sledeće. Da Astina ne samo da je smatrala da je to ispod njenog nivoa, nego još nešto. Da je ona verovatno u ovim trenucima očekivala treće Asvirovo dete. Prema tome to je bila lepa carica, ali carica koja je očekivala bebu. Trudna žena. Kakva sramota koju je Asvir organizovao i zatražio. A to treće dete, znate koje je bilo? To je bio Artaxerks, koji će naslediti svoga oca. Znači, Astina je očekivala treće dete svoga muža, Asvira. Kakva razlika? Ima neki koji kažu, o, pa Bog je verovatno pokrenuo Astinu da donese odluku kakvu je donela, da bi se napravilo mesto za koga na carskom dvoru? Za Estiru. Ja se ne bi složio s tim. Astina je donela odluku koju je donela i mogla je da je donese na osnovu nivoa na kojem je živjela. Svaka je čast. Jedna svetla tačka u ovoj celoj priči u knjizi o Estiri. Ali postoji jedna druga stvar, braćo moje i sestre, koju ja danas želim da naglasim. Ako Božjeg imena nema u knjizi o Estiri, ali Božje ruke u knjizi o Estiri ima. I te kako. Bog je odluku Astine
upotrebio svojom božanskom rukom da na presto dođe Jestira. U svakom slučaju, to je pouka i to je poruka za nas. Ono što hoću da danas zapamtimo iz knjige o Jestiri, to je sledeće. Ti možda u tvom životu, analizirajući, pregledavajući kako je bilo i šta je bilo i sve što je bilo, nema neke dramatične Božje objave. Da ti je Bog u snu ili utvari, ili kad si otvorio Bibliju po jedan put ime Bog se pojavilo i to je Bog za tebe u tvom životu. Ne mora da ima Božjeg imena u našem životu, ali mora da ima Božje ruke u našem životu. Ako ne možeš da nađeš Božju ruku i Božje providenje u tvom životu, znači da nisi dobro proanalizirao svoj život. Znači da nisi dobro sve složio i dobro sve video. Božje providenje je ono što je izuzetno važno i što je izuzetno značajno. Kad krenemo kroz ovu knjigu dalje, imena nema, ali Božje ruke ima. Božje providenje. Šta znači reč providenje? Da prvo budemo načisto s tim, da li znamo značenje reči providenje? Jer kako možemo da pronađemo Božje providenje u našem životu ako ne znamo šta znači reč providenje? To je jedna specijalna misao koja obrađuje jednu vrlo duboku poruku. A to je Božje delovanje onoga koji ima moćnu ruku i koji sve zna, i koji zna ono što dolazi unapred. To Božje providenje ne može da se uporedi ni sa čijim planom i programom i projektom u životu. Bog je kvalifikovan da svojom rukom providi. On ne mora da upotrebi svaku odluku, ali on može da iskoristi svaku odluku. Tako da je Astinina odluka bila upotrebljena od strane Boga, Božje ruke. I Bog je to vodio. U našem životu, apsolutno, ne mora da ima nekakve čudesne Božje intervencije. Ali kad složimo sve delove, slike našeg života, treba da zaključimo da je Božje providenje bilo prisutno u našem životu. Pojedine stvari mogu da nemaju velikog smisla, mogu da budu razočarenje, mogu da budu znak pitanja zašto, Gospode, ali jedno Božje dete će uvek pronaći Božju ruku u svom životu. Božje providenje. Jestira u jednom trenutku ovde, kada dođemo do četvrtog poglavlja, je već 5 godina na prestolu. Znači, ona se dobro smestila, dobro se već uklopila, zna skoro sve šta se na dvoru događa, ona je već imala određeno iskustvo. 5 godina je na prestolu kao carica. Car Asvir ne zna njeno poreklo. Jer me pratite? Car Asvir nema pojma da mu je druga žena Jevrejka. Jedini koji je znao, bar prema onome što piše u knjizi Jestiri, koji je znao da je Jestira Jevrejka je bio ko? Mardohej. Njen rođak, koji je nju podizao zato što je na neki način, Biblija ne kaže kako, ostala bez roditelja, bila je siroče. I Mardohej se starao za nju. Mardohej je dobro znao da je on iz Venijaminovog plemena. I on je isto tako dobro znao da je Jestira Jevrejka. I Jestira je živela u nekom nepoznatom svetu što se porekla tiče. 5 godina. I onda dolazi trenutak kada ona treba da donese odluku da li će se postaviti kao Jevrejka ili će odlučiti da ostane i dalje u nepoznatom. To je vrlo zanimljiva stvar.
Ako ne znate o Jestiri puno, i ne znam ni ja možda puno o Jestiri, ali u knjizi o Jestiri u 4. poglavlju postoji jedan tekst koji verujem da svaki hrišćanin zna i svaki adventista verujem da zna, trebalo bi da zna. A to su čuvene reči koje je Mardohej poručio Jestiri. Ja. Na neki način ovaj tekst je i ključ koji nam pomaže da pronađemo Boga u knjizi gde Božjeg imena nema. I znate šta bismo mogli da uradimo ako bismo tako mogli da pišemo po svojoj Bibliji, kad dođemo do jednog mesta gde kaže, aha, nema Boga, ali ko je drugi nego Bog? Onda stavimo zagradu i u zagradu stavimo Jehova, Bog. I sad, ja bih želeo da pogledamo taj tekst, Jestira 4, 13 i 14. A Mardohej opet poruči Jestiri, nemoj misliti da ćeš se mimo sve Judejce izbaviti u domu carevu. Pazite na tekst. Jer ako ti uzmučiš, usćutiš sada, doći će pomoć i izbavljenje Judejcima sa druge strane. Šta u stvari ovde piše? Svako ko razmišlja kad čita, ovde može da stavi zagradu ili crticu i da kaže, aha. O čemu i o kome Mardohej ovde govori? Pomoć i izbavljenje će doći s druge strane. Može da dođe sa ove strane, ali može da dođe i sa druge strane. Bog uvek ima rezervno rešenje za problem u koji mi ne želimo da se uključimo. Pomoć i izbavljenje će doći s druge strane, a ti i dom oca tvojega poginućete. I ko zna, nisi li za ovo vreme došle do carstva? Božjeg imena nema, ali Božje ruke ima. Božjeg imena nema, ali Božje prisutnosti ima. Možeš li ti ovako nešto da zaključiš za sebe i za svoj život? Sa svim stvarima kroz koje si prošao, sa svim minusima i plusevima u svom životu, sa svim uspesima i neuspesima u svom životu, da li možeš da zaključiš da je Božja ruka providjenja ipak prisutna u tvom životu? Neko je kazao, ako ne pronađemo Božju ruku providjenja u našem životu, onda smo samo jedna ljuska koja pluta po površini Pacifika. Ako Božje providjenje u našem životu ne pronađemo, onda smo samo jedna mrtva ljuska koja pluta po površini okeana. Ova Mardohejeva poruka sadrži tri dela. Prvi, Jestiro, dete moje, palata u koju si ušla i smestila se ne mora da bude sigurna. Jer da je išlo kako je Aman planirao, znate ko bi bio pogođen odlukom o masakru? Mardohej? Svakako. On je prvi na listi. Jer njegova mržnja u ovom istorijskom trenutku, Amanova mržnja je uperena prema Mardoheju. Mardohej bi bio jedan od prvih. A setili bi se neki da Mardohej ima rodbinsku vezu sa Jestirom. Da li bi Jasvir bio jako šokiran ili bi planirao da organizuje sledeće takmičenje, ko će biti sledeća carica, to je stvari istorije, pretpostavki. Ali imao je pravo Mardohej. Ne mora da budeš sigurna na dvoru. I za mene je ovo jedna poruka, braćo moje i sestre, koliko god da smo u životu ipak napravili tako nešto da imamo i da možemo mirno da sedimo na dvoru, je li tako? Da uživamo u onome što nam je Bog dao. Nije nešto jako mnogo, ali nismo ni beda, ni sirotinja, imamo
krov nad glavom, imamo dobre obroke, je li tako? Ali nemoj da budeš siguran da si siguran. To je prva poruka. Druga poruka je oslobođenje, izbavljenje je obezbeđeno, reagovala ti ili ne. I onda vrlo snažno, ko zna, možda je ovo tvoj čas. Ako Božje providjenje je prisutno u našem životu, onda očekujemo da će Bog nama dati naš čas. Čas na koji smo pozvani, čas koji je isplaniran i čas koji očekuje od nas šta da uradimo, da intervenišemo. Oni koji vide Božju ruku providjenja u svom životu su spremni da reaguju, su spremni da se odlučuju, spremni su da intervenišu. Oslobođenje, izbavljenje je obezbeđeno, reagovala ti ili ne, jedan poznati britanski političar i pisac Edmund Burke je kazao: sve što je potrebno da zlo pobedi je da dobri ljudi ne preduzmu ništa. Sve što je potrebno da zlo pobedi je da dobri ljudi ne preduzmu ništa. Dobri ljudi da ne preduzmu ništa. Ruka Božja je prisutna u ovoj knjizi i ona je zasluženo u Bibliji. 17. knjiga po redu u biblijskom kanonu i posljednja biblijska knjiga koja se bavi istorijom. Poslije Estire ima istorije, ima detalja, ali su tu proroci, pisci, psalama i drugih biblijskih knjiga. I Estira odlučuje šta da uradi. Nakon ove poruke, očigledno da je Estira bogobojazna carica. Estira, iako nema imena Božjeg u blizini njenog imena, ali Estira je isto tako pokazala da Božja ruka providjenja je prisutna u njenom životu. Ono što je za mene zanimljivo, to je Estira odlučuje da pozove Mardoheja na post i odlučuje da sve njene pratilje, cela njena ekipa na dvoru posti zajedno s njom. A ja vas pitam, šta to kaže kad kaže post? Šta vam reč post kaže? Na šta vas reč post vodi? Na uskršnji post, na božićni ili kako god, na neki crkveni post? Ne. Reč, biblijska reč post vodi u ozbiljniju stvar, a to je molitva. Estira i Mardohej preduzimaju post, to znači da se mole. A kome se mole? Nema Božjeg imena, ali ima Božje ruke. I Bog je prisutan, i kad čitate post i molitvu u knjizi o Estiri, stavite zagradu i kažete: ovde je ko? Ovde je Bog. Ovde je Bog. I ja verujem, dok je Estira postila i dok je Mardohej postila, zanimljiv jedan detalj. Pošto je Mardohej znao za datum, obukao se u kostret. Šta bi to bilo danas kad se neko obuče u kostret? To nije odeća koja se kupuje u Nordstromu ili u nekom posebnoj prodavnici, pa onda zaključujemo da u Sakramentu i okolini nema, ali ima u San Francisku ili negde još ne znam gde. To je nešto što, zašto se puno ne plaća. To su džakovi u koje se uvukao Mardohej. I nekoj carici kazao: eno Mardoheja u kostreti, a šta radi carica? Iz najbolje odaje u carskom dvoru za Mardoheja izdvaja odeću i šalje i kaže: presvuci se Mardoheju.
Dopada mi se ovaj moment. Presvuci se. Dosta si bio u džaku. A dok se jestira, dok posti, a u stvari se moli, ona, ja verujem da ona podiže svoj pogled i ponavlja reči koje su verovatno istorijski zapisane mnogo ranije. Znate, to su reči onog psalma 121. Kako glasi prva dva stiha 121. psalma? Jel znate na pamet ili da čitam? Meni su rekli, ako oni koji slušaju tvoju propovijed znaju, otvori Bibliju i čitaj. 121. psalam. Podižem oči svoje ka gorama. I onda pitanje. Neki tako čitaju ovaj stih kao da podižem oči svoje ka gorama, odatle mi dolazi pomoć. Pomoć ne dolazi sa gora, sa brda. Znači, podižem oči svojih ka gorama, može da bude tačka. I onda sledeća rečenica je pitanje, otkuda meni dolazi pomoć? Ja više volim ovu verziju stiha. I onda drugi stih kaže, pomoć je meni odakle? Od Gospoda. Njegovog imena u slovu nema, ali njegove ruke ima. Pomoć je meni od Gospoda koji je stvorio nebo i zemlju. I Jestira donosi svoju odluku. Ja idem. Ja ću da prekršim zakon Persije i cara i dvora, ja to znam, ali prekršit ću zakon dvora i cara zato što postoji jedan viši zakon. Ja ovde vidim knjigu Jestire koja proročki dodiruje Otkrivenje i daje nam sliku da će jednoga dana oni koji se budu odlučili da ostanu Bogu verni, to učiniti i odlučiti po cenu čega? Po cenu svog života. I oni koji budu odlučili da ostanu Bogu verni, pa makar se njihov život završio mučeničkom smrću, oni će tu odluku doneti zato što postoji jedan viši zakon od zakona koji je nametnut. Na kraju krajeva, ja verujem da se to događalo kroz istoriju. I onda Jestira šta kaže? Ja idem, i onda vrlo jake reči. Kako glase te reči? I ako poginem, neka poginem. Da li je Jestira bila 100% sigurna da neće stradati zbog toga što krši carski zakon? Izgleda da nije bila sigurna. Postoje dve mogućnosti kad neko ide u Božje ime i siguran je da Bog vodi svojom rukom, da ima Božje providjenje. Gospod će voditi onako kako on smatra da treba da vodi. Ako poginem, neka poginem. Zar nisu slično postupili i trojica mladića stotina godina pre Jestire na Vavilonskom dvoru? Trojica mladića, šta kažu? Gospod će nas izbaviti, ali ako nas i ne izbavi, ako poginem, neka poginem. Znate šta? Jedna rečenica kao definicija ovoga. Jestira u stvari kaže, bolje je da poginem verna i poslušna, nego da ostanem da živim neverna i neposlušna. Kako vam se to dopada? Ako poginem, neka poginem. Ovo je model za nas koji živimo u ovo vreme. Šta knjiga o Jestiri znači za onoga koji živi u 21. veku? I još jedan zanimljiv detalj iz Amanove optužbe, kad je došao pred cara i hteo da cara navede da Jevreji budu likvidirani. Znate šta je on rekao za Jevreje? Asvilu. Jestira 3.8. Zanimljivo je to. Nemojte da propustite kad čitate knjigu o Jestiri.
I Aman reče caru Asviru, ima narod rasejan i rasut po narodima, po svim zemljama carstva tvojega, kojega su zakoni drugčiji od zakona svih naroda i ne izvršuju zakona carevih, pa nije probitačno caru da ih ostavi. Taj Aman je mrzeo i taj Aman je bio lukav. Ja ne znam na osnovu čega je on optužio Jevreje da Jevreji ne poštuju zemaljske zakone. Ali on to ovde kaže. Istina ili neistina, ali neprijatelj će jako često neistinama da optuži Božje dete. Ako poginem, neka poginem. A ovo je optužba. A Asvir, on živi na jednom jako niskom nivou i moralnih vrednosti i rezonovanja. Da li je bio pijan ili nije bio pijan, ja ne znam, ali se ponašao kao da nije trezan. Ja kad čitam Otkrivenje i ono što očekuje Božju decu u završnim događajima, mogu da definišem sa nekoliko reči, pokloni se ili šta? Ili umri. Pokloni se ili umri. To je u Jestiri, ali to je samo jedna najava onoga što dolazi u proročanstvima za posljednje vrijeme. Mi živimo u vremenu kada se događaju neobične stvari, je li tako, braćo i sestre? Najavili su jedan rat i mi smo mislili, ne, do toga ne, ja sam mislio da do rata u Ukrajini neće doći. Ma svašta, to zapadna propaganda ima svoju poruku, a tamo šta rade oni, ali do rata neće uopšte doći. Ali gledajte sad, dogodio se taj rat i odjedanput kao da je sve neočekivano i strašno. Pa je to moguće da će ljudi u Evropi i ljudi u svim, na svim kontinentima biti gladni? Šta se ovo događa? To je pitanje koje postavljam. Šta se ovo događa? I imamo savremene definicije i savremene recepte koji se nude i onima koji čitaju Bibliju. A to otprilike ovako glasi. Problem je izvan nas, ali rješenje je u nama. Jel vam se dopada to? To može da zvuči dobro, ali definitivno nije istina. Istina je sasvim suprotna. Problem je u nama, a rješenje je izvan nas. Rješenje je u delu Gospoda Isusa Hrista. To je onaj za koga treba da se uhvatimo kad čitamo i kad gledamo ono što piše. I ja bih završio sa divnim tekstom u Efescima poslanici u drugom poglavlju od 8. do 10. stiha. Efescima 2, 8 do 10. Apostol Pavle kaže, jer ste blagodaću spaseni kroz veru i to nije od vas, nego je šta? Dar Boži. Problem je u vama, kaže Pavle, ali rješenje je gde? U Hristu. Blagodaću ste spaseni kroz veru i to nije od vas, dar je Boži. Ne od dela, da se niko ne pohvali. Ovaj svet sa svim svojim filozofijama kaže šta? Mi ćemo činiti, mi imamo program, mi imamo plan, mi ćemo da radimo i mi ćemo da rešimo problem. Biblija kaže propast. Nema rešenja u tome. Ne od dela da se niko ne pohvali. I onda divan tekst koji vrlo često oni koji se prepiru oko spasenja verom ili spasenja delima na nesreću ne čitaju. A to je 10. stih koji kaže šta? Jer smo njegov posao,
njegov posao. Ima nešto i ne nešto, nego sve što on treba da obavi, jer je problem gde? U nama. Problem je u nama. Rešenje je izva nas. I mi treba da se odlučimo, da prihvatimo da problem je u nama, koliko god da mislimo da smo, pa nismo mi tako loši, pa mi imamo vrlo dobre stvari. Pa evo, ja danas, moje komšije kose travu okolo, ja sam došao u crkvu. I onda mi ponekad padne na pamet da uzmem da kosim u nedelju, a neki oko mene kažu, nemoj da izazivaš nikoga. Pa oni su u pravu, nisam ja u pravu, ja sam, ponekad sam pakostan. Jer smo njegov posao, ruka Božja, proviđenje njegovo, radi svoj posao. A mi smo delo na kojem on obavlja svoje delo. Sazdani u Hristu, kaže Isusu, za dobra dela koja Bog unapred pripravi da u njima hodimo. Dobra dela nastaju kao rezultat onoga što Bog radi u nama. I on je to unapred pripremio. Ako si milostiv, to je ono što je Bog unapred pripremio za tebe u tvom životu. Ti se nisi rodio milostiv. Ti i ja smo se rodili da reagujemo na nepravdu i da se ponašamo kao aman kad vidi nekoga ko neće da mu se pokloni. Kad mi imamo pred sobom nekoga koji drži ruke u džepovima, a mi smo neko i nešto, kakva je naša reakcija? Da, jednog dana ćeš mu vratiti i da se podsjeti kako te nije poštovao. Vreme za propoved o jestiri je isteklo. Biblijska knjiga o Bogu bez spominjanja njegovog imena. Svako od nas može da bude knjiga u kojoj možda ne možemo da pronađemo neke velike Božje prisutnosti i intervencije. Evo Bog, evo Bog, evo Bog, evo Bog. Ali Božja ruka providenja je u tvom životu, je u mom životu. Jedan od dokaza za to je što smo danas ovde i što sedimo u crkvi. Bog providi. Možeš li to da vidiš, možeš li to da nađeš, to može da bude odlučujuće za tvoju večnost, za tvoju večnu sudbinu. Neka nas Bog blagoslovi i neka nam pomogne da vidimo i zaključimo da je ruka, njegova ruka providenja u našem životu. I onda neko me pita, kako si, brat Lune? A ja kažem, pa, eto tako. Znate koja je moja najčešća reč koju ja izgovaram kad me neko pita kako si? Ja kažem, kao stari čovek. I to u stvari nije dobro, jel te? Zašto ne bi kazao, hvala Bogu, njegova ruka providenja je u mom životu? Neka nas Gospod blagoslovi i neka nam dokazuje da je on tu i da je njegova ruka providenja sa nama u našem životu. Amin.